danas počinje leto, kako će ono biti, hoće li se nastaviti lepo vreme ili se vraćaju kiše. Sve to proverava Milica Milovanović. Milice, prenesi nam šta kaže meteorolog. Baš kao što si ti, Anđela, rekla, danas počinje leto tačno u 16:57, iako znamo da ono po jutru se dan poznaje, se nadam da će se po današnjem danu poznavati ostatak leta i da će biti ovako lep kao današnji dan, ali da li sam ja u pravu, da li su moje želje ostvarive, to će nam reći Đorđe Đurić, on je meteorolog. Đorđe, dobro jutro. Kako će nam biti ovo leto, više kiše ili više sunca? Pa, promenljivije u odnosu na prethodno leto, koje je bilo zaista ekstremno toplo. Sećamo se svi onih dugotrajnih toplotnih talasa, kada su temperature bile veoma često iznad 35 stepeni. To neće biti slučaj ovog leta. Znači, to ne znači da neće biti vrlo toplih dana, ali ne u kontinuitetu kao tokom prethodnog leta. I, naravno, očekuje nas, nažalost, nešto više padavina, što će na ruku dobro ići poljoprivrednicima. Padavina kao što su bile prethodnih nedelja ili će to biti ređa pojava? Pa ono što je trenutno na vidiku, znači prema trenutnim proračunima, nakon ovog prvog toplotnog talasa, padavine nas očekuju tokom vikenda, ona će biti lokalnog karaktera, tako da ne treba očekivati slučaj od prethodnog perioda. Što se tiče za neki duži period, u ovom trenutku je vrlo rano govoriti o kom tipu padavine će biti. Svakako one su lokalnog karaktera, pljuskovitog karaktera, tako da se razlikuju od mesta do mesta i kao što je bio slučaj na primjer i tokom maja, početkom juna, događa se da na jednoj teritoriji padne ogromna količina kiša, svega nekoliko kilometara dalje ni kap kiše, što je odlika dakle tih padavina u ovom delu godine. Da li je moguće da će nam se dogoditi slučaj da je u petak do 35, 6, 7 stepeni, u subotu samo 20-ak i da je to pojava koja izaziva velike oluje? Tako je, pravo ste. Dakle, upravo je Srbiju zahvatio prvi toplotni talas, stigao nam je vreo vazduh sa severa Afrike. Evo, već danas su temperature vrlo visoke, preko 32-3 stepena. Vrhunac ovog toplotnog talasa očekuje nas, znači, sutra i u petak, kada će maksimalna temperatura ne samo dostići 35 stepen, ponegde čak i 36 i 7. I onda nas očekuje prodor hladnog fronta, što znači da hladna vazdušna masa, kada dođe u dodir sa toplom podlogom, je idealna za stvaranje jakih grmljinskih oluja, tako da za vikend treba očekivati, nažalost, lokalnu pojavu tih nepogoda, ali osetni pad temperatura za 10 stepeni, tako da ćemo od vikenda imati zaista vrlo prijatne temperature. I šta će nam se dešavati kada dođe jul? Kakav će on biti mesec? Jun je bio mesec koji je obeležila kiša. Tako je, da. Znači, ono što najbitnije, jako nas očekuju povremene padavine, bit će znatno stabilnije nego u periodu iza nas. Znači, nakon ovog toplotnog talasa osetni pad temperature i ono što najbitnije, negde na samom kraju juna i početkom jula treba očekivati temperaturu u skladu sa kalendarom. Dakle, ni previše toplo, ni previše hladno, uz temperature u početku negde od 25 do 30, a onda početkom jula vrednosti oko 30-32 stepena, što je u skladu sa, dakle, kalendarom. Kako će nam, samo nam za kraj recite, definitivno biti leto? Imaćemo vremena da odemo na plažu, da se kupamo, a ne samo pod kišobranom. Tako je, da, leto će zasigurno biti, znači, toplo, prijatno, umerno toplo, uz dugotrajne sunčane dane koji će povremeno biti, dakle, prekidani lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme i govorili za Prvu televiziju. Evo, dakle, čuli ste Anđela, ako voli leto i ove visoke temperature, sunčane dane, ima čemu da se raduje i da očekuje nastavak ovog lepog vremena. Možda ne odmah, ali brzo stiže. Hvala, Milice, i tebi i sagovorniku.